Ja sam sa 16 godina. Da, sa 16 godina ja sam bio na probi u Zvezdi. To niko ne zna. Ja sam bio na probi u Zvezdi i pošto sam ja bio u Borovu, tad sam počeo da igram za prvu ekipu u trećoj ligi. I onda sam bio na probi, išao sam tamo sa mojim trenerom, Kiko Marijanović. I nisam prošao, ne znam zašto, zato što sam igrali smo, znam, sećam se protiv Rada, sad ne znam da postoji još taj teren gore iznad, ima jedan teren. Igrali smo protiv Rada druge ekipe, u toj ekipi bio Vladan Lukić, Juga, ja. Dobili smo 5-2, ja sam dao 2 gola. Ali ne znam zašto nisam prošao. Dugo se nije znalo. Siniša Mihajlović je istoriju Crvene zvezde mogao da ispiše i kao njen omladinac. Ali nije prošao probu na Marakani te 85. godine. Do Barija i Tokija morao je drugim putem, možda težim, ali slađim, iz Borova preko voljenog i obližnjeg Novog Sada. Crvena zvezda mu je kruna karijere, to i sam s ponosom isticao, a Vojvodina, fudbalska ljubav iz tinejdžerskih dana. Ispisao je istoriju oba kluba i to u razdoblju od samo 1,5 godine. Ovo je serijal o Mihi, ovo su svi životi Siniše Mihajlovića, ovo je poglavlje o uspesima sa novosadskim i beogradskim crveno-belima. Mihajlović u sredinu. Gde je sada? Nebo se otvorilo! Stadion je eksplodirao! Galer izbacuje rukovodstvo Crvene zvezde! Da li je ovo moguće? Miha je pre toga kao pionir došao na probu u Zvezdu i nije prošao. Iz milion razloga, ko to zna. I vratio se u Borov i na kraju kraja otišao u Vojvodinu, ali vjerojatno je ostala ta neka i žal i malo ljutnja što nije prošao u Zvezdi. On se toliko razvio u dobrog igrača da je, zahvaljujući njemu, Vojvodina osvojila prvo mesto. Bio je čudo od igrača. U Vojvodinu je došao kao 19-godišnjak iz Borova Sela i već u prvoj sezoni doneo Novom Sadu istorijsku titulu šampiona one velike Jugoslavije 89. godine. Za 1,5 dana na Karađorđu svašta je doživeo, pa je rekordan transfer u Crvenu zvezdu. Sreća je da sam i ja u Borovu igrao i počeo u Borovu. Imao sam mnogo prijatelja u Vukovaru. I u to vreme sam u tim nekim godinama kad sam bio direktor Vojvodine, to je 30 i neku godinu sam imao, 4-5, odlazio da gledam utakmice tih nižih kategorija. I tako odem jednom za Vukovar, odnosno za Borovo, pogledam utakmicu i vidim jednog malog levaka. I pitam ja tamo, kaže oni meni, to on je taj, on je igrao za reprezentaciju Hrvatske u omladinsku, pa ga, ne znam, sad su ga oterali, ne može da ide na neko evropsko prvenstvo ili tako nešto. I ja siđem odmah posle utakmice dole u slučajonicu, tamo onaj ekonom, i moj bio ekonom. Gde je, daj malog vama. I ja mu kažem ko sam, šta sam. Eko, vidi koliko ja se razumem, svi iz ovog kraja vole Novi Sad i Vojvodinu. Tu ćeš biti, preko Dunava pređeš u Iloku i ti si kući. Ajmo kod mame i tate, ajmo. I ja kod mame i kažem ja njoj zašto sam ja došao. I ona sva srećna i dobit će, ne znam, nekoliko 1000 maraka, kad su marke bile nemačke. Stan, hranu, sve to i da igra tu i da se razbije.
I mama kaže ja sam za to, tata kaže to je najbolje, muče ga ovako. Rekao ti mali šta kažeš? Pa kaže on kako vi kažete. Mi smo Novi Sad doživljavali kao naš grad, kao da si kući. Jer mi smo, i dok smo igrali ovdje, mi smo 2 puta nedeljno odlazili za Borovo i za moje Jankovce. Znači, 10 km smo jedan drugog. Pa onda jedan četvrtak vozim ja auto, pa njega ostavim kući, pa idem kod mene kući, pa sljedeći put kad idemo, onda on vozi, pa on mene ostavi u Jankovcu, pa ide kući i tako smo se menjali stalno. Tako da smo stalno bili, mi smo 2 puta nedeljno bili kući. Tako da je to, taj put smo znali na pamet, mislim svaku rupu. Tako da, ali nije bilo daleko, to bilo neki sat i po vremena. A ponekad je znao i Ljubko Petrović da nas poveze, obojicu. Tako da je to bio neki drugi odnos, treneri, igrači, atmosfera, jednostavno sve išlo ka tome da će jednog dana to da se vrati s nekim uspehom, kao što je na kraju i bilo. Tražio sam mlade dobre igrače. I pošaljem ja 3 trenera moja, znači glavnog i 2 pomoćnika, na 3 utakmice da ga gledaju. I oni se vrate i pa kaže, pa imamo mi takvi. I čutim ja, rekao, dobro, pa zato sam vas poslao. I onda pošaljem jednog koji je bio moj pomoćnik. I on ode i vrati se, kaže, meni šefe, ovaj može odmah da igra kod nas. Tako, to mi je dovoljno, zdravo. I tako ga dovedem. Svaka utakmica kad je otišao odavde, ja sam uvijek sam volio da on da gol. Ja sam se ponosio s tim. Nisam ja to uradio, ali bilo mi je drago. Ja sam deo mene samo posvetio njemu. Eto, eto. Njima smo dali valjda 10.000 maraka, a on je imao godišnje 4.000. A Jokanović je imao isto to. Iz Novog Sada nisam ti rekao, sam njega doveo u to vreme. On je bio mladinac, najperspektivniji. Isto 4.000 godišnje. Kakve pare, pokaži se, imaš premije, imaš platu, imaš premije. A to je za ono vreme bilo, znaš šta je to? Imaš premije, na premijama možda zaradiš još 1.000. Plata ti je recimo 250-300 ako igraš. Moj tata nije imao više od 1.000 platu kao direktor banke. Tad je to bilo drugačije. Mi smo takav klub bili, a i drugi su plaćali svašta. Ja nikad ne zaboravim kad smo krenuli smo ovdje da se ide u karantine, normalno, tek smo došli. Sad, oni došli iz 3. lige. Prvo što je radio, kupio 2 odela. Idemo u karantinu, on dolazi u odelu, znate, odelo, kravatu. Ja gledam, što odelo kravatu? Kaže, utakmica. Odmah to vidiš. Da je to nešto što nije da je vanserijski, nije to uobičajeno. I svaka ta utakmica, svaki taj i odlazak u grad, sve to bilo puno života, puno volje, puno želje za uspehom. Znači, biti prvi u gradu, biti prvi na terenu. Borio se uvijek za ono najbolje. Da imaš najbolji auto, da imaš najbolji odelo, da budeš najbolje obučen, što nije uticalo na druge, to je samo on hteo i voleo. To je bio on. Pa s njim je došao Tanjga i Tanjgu sam doveo iz Vinkovca. Miroslav Tanjga. Teški Dalmatinac. Oni su se družili, njih dvojica, su iz istog kraja. Nas su zvali ovdje Slavonci. Kao što i jesmo Slavonci, tako. I normalno bilo da smo mi bili predodređeni jedan drugome. Kao što sam rekao, došli smo skupa, kuće su nam 10 km jedan drugog. Razumeli smo se bolje nego ostali. Jer uvijek svako ko dođe, neko iz ovog kraja, neko iz onog kraja, uvijek se drže skupa. Ali mi smo i živjeli skupa. U stvari, on je prvo kad je došao, pošto je još bio mladi neiskusan, imao 18 godina, oni su njega dali u jednu familiju, da tako kažem, gdje on imao svoju sobu. I onda sam ga ja nakon mjesec, 2 dana doveo kod sebe u stan i tad smo živjeli skupa. Onda je nakon 1 godinu i po dana, kad je on dokazao svoju klasu i sam joj pokazao da je neko na koga mora da se jako računa, onda sam mu je klub dao
poseban stan. Nije to bilo kod danas. Danas se to sve podrazumeva. To nekad nije bilo tako, mora da priznamo. Znate kako, to su vjerojatno bila naša najlepša vremena. Da tako kažem, u Jugoslaviji koje smo mi živjeli, bar ovdje u Novom Sadu. Ipak moramo da budemo iskreni, sve je krenulo iz Novog Sada. I titula, i neka slava, da tako kažem. I tu su se naučili neki prvi koraci da budeš bitan, da želiš više bolje, što je kasnije on nadogradio. Pa ja sam u to vreme igrali smo u trećoj ligi. Treća liga tih godine je bila mnogo jaka zato što je bilo mnogo klubova koji su bili nekadašnje druga liga, nekadašnje prva liga. Tako da je to zauhvatalo je celu ex-Jugoslaviju. Mi smo išli da igramo protiv Splita, protiv Gošk Juga, protiv, šta ja znam, cela, kako da kažem, Hrvatska od Slavonije, Baranje, to pa preko skroz do mora. Išli smo to autobusima, mi idemo autobusom, krenemo ujutru, dođemo uveče i onda sutra igramo utakmice i onda se vraćamo nazad. Ja sam bio proglašen te godine, sa 17 godina, 18, za najboljeg igrača treće lige. I ja sam tu imao klubova, Dinamo, Zagrebački, Hajduk, sam bio tamo u Hrvatskoj, ali nisam teo da idem tamo. I ja sam uvijek teo da jednog dana da igram u Zvezdi, ali sam znao da, znaš, Zvezda, kad ideš kao klinac, mnogo je teško da u to vreme da se ti već nametneš, nego treba da odeš u veliki klub kad si već izgrađen na neki način igrač. Tako da mi je došla ponuda isto od Vojvodine, od Miše Kosanovića. Imao sam više prilike, za mnogo manje pare, sad da ti ne pričam, ja nijednu svoju odluku nisam donosio vezano za pare, nego za ono što ja osjećam. Ja sam dobio od Hajduka 150.000 maraka godišnje za 4 godine. Isto tako od Dinama Zagrebačkog. Bili smo jednom na pripremama za reprezentaciju i tamo me čekao BMW 318i. I rekli su mi, evo, ako potpišeš predugovor, uzmi kola i vozi za Borovo. Ja kad bi došao sa BMW-om u Borovo, ja ne znam, to nisu nikad bili ta kola. A ja 18 godina, šta da radim, mislim se, potpišem prvo uzmem kola, boli me. Ali nisam takav bio, ne kao ono. I pozivi se Vojvodine i ja odem u Vojvodinu zato što je u Srbiji. Ja sam u Vojvodini imao ugovor za 4 godine 5.000 maraka godišnje, a tamo sam dobio 150.000. Doneli su mi kući pare ovako, kao kaparu pre ugovora, doneli su 100.000 eura. 100.000 maraka. Sećam se da su donili onom koferu, kad otvorili moja keva za malo da nema palo u nesvest. I kao hoće da ostavi, ja kažem ne, vrati, neću ništa da uzem. I moja keva kaže, nisi normalna, šta nisi uzeo te pare? A ja nisam teo. I otišao sam u Vojvodinu zato što tamo je bio Ljubko Petrović, trener koji me tražio. Sećam se te godine, mi smo osvojili prvenstvo, iako to je bilo 88-89. Napravimo takav tim i mi s tim timom plus Šestić koji je došao 6 mjeseci ranije u Vojvodinu. Još je bio Luka Španjol i ja smo ga doveli zajedno. I mi s tim timom budemo prvaci Jugoslavije. Tako je Siniša počeo protiv Zvezde na utakmici kad smo odlučivali prvenstvo, namesti prvi gol, ubije ih. Mihajlović. Još uvek Mihajlović, izvanredna odbrana Davidovića. Natrčava sa suprotne strane 1:0. Budimir Vujačić. Mi kad smo došli i kad smo se okupili u Novom Sadu, niko nije verovao u nas. To je bilo, recimo, ja sam došao iz Dinama Vinkovac, kaj to je bio? Ja sam došao iz neke proligaške ekipe. Vorkapić je već bio tu. Siniša došao iz Borova, 3. liga. I Jokanović došao iz Novog Sada, 2. liga. Šta ja znam, to je bio Mić još, Vujačić koji se vratio iz Freiburga, iz 2. lige Nemačke. Došli Punišić, Joksimović, igrači koji u Zvezdi tad nisu bili u prvom planu pa su došli.
Znači, mi smo malte ne došli tu da se borimo za neku sredinu tabele. Ali sve su bili mladi momci, želi neke afirmacije, a s druge strane su svi imali kvalitet. Samo što je to neko negde prepoznao, a negde neko nije prepoznao. Mi smo imali tu sreću da smo imali odličnog sportskog direktora koji je bio tada Milorad Kosanović. Imali smo trenera koji je bio van serijski. A nije u to vreme fudbaleri nisu mnogo, nije bilo droge. Ovi su bili sve klinci, nisu smjeli da piju. Ja sam bio stalno u gradu i da god mrdu, evo mene. Ali nisam ja njih tražio, nego sam ja tad bio u tim godinama. Mlad, ja sam imao 30 neku godinu, 35-6 godina. Jurco po gradu i onda su bežali. Ja znam kad dođem jednom u karantin, smo išli na Tvrđavu i ja sretnem Sinišu i on stane sa mnom da popričamo nešto. U tom ide Jokan iza, ne znam, znate kad Tvrđava iza one zgrade. I ja se okrenem ovako, trgnem se, a on baci cigaru i ovako ruke digne. Rekao, ne boj se, dete, ajde, šta je? Nisam došao da vas kontrolišem. I tu je bilo par diskoteka da smo mi izlazili. Znalo se kada izlazimo. Nikad se nije izlazilo, recimo, 2 dana ili dan pred utakmicu. Recimo, mi smo izlazili, tu je bila jedna diskoteka, zvala se Area. Ona je radila sredom. To su znali da smo mi tu. Ali tada smo se sakrivali od trenera, da nas ne vide. Ali znali smo kad se izlazi, kad se ne izlazi. I kad se trenira, nije bilo foliranja. Zato smo bili prvaci. A nije to bilo samo ja i Siniša. To je bila čitava ekipa. Tu je bio i Vrkapić, i Buda, Vujačić, i sad da ne nabrajam, bilo je tu momaka, nas je bilo 6-7 koji smo izlazili. To je bila ekipa. Mi smo čak znali iz karantina da bežimo, guramo auto do kraja Veternika, da to sad kad vratimo film unazad, ne mogu da verujem da smo to radili, ali radili smo. Tako da, to je bilo neko zajedništvo, to je bila neka energija. Sad izlazke normalno. Voleli smo da izlazimo. U Novom Sadu je uvijek bilo lepi devojaka. Ali eto, nismo se ženili iz Novog Sada nijedan. Pošto je meni supruga iz Kule, a njemu iz Rima. Pa dete je bio on. Pa znate šta je, 18 godina. Iz sela izašao. On nije u Borovu živeo, on je živeo u radničkom naselju u Borovu. A nije video sem Vukovara i Borova ništa. Još se gledam. Osijek mu je bio New York. Mi nismo imali problem da kažemo sve što mislimo i da se posveđamo. I to smo radili veoma često, ali šta znači posveđati se? Ti se posveđaš, ali mi idemo skupo opet da ručamo i večeramo. Ne treba da pričamo, uopšte čitav dan. Ali posle treninga, zavisi ko vozi. Ja smo jedno vreme imali jedan auto, postavimo u Vinkovcima ili u Borovu, drugi. Čekaš ga da vrši trening, sedno. Ne pričamo mi, idemo mi da jedemo, ali ne pričamo mi dalje. Dok neko ne pregovori. Znači, uvijek smo bili skupa. Posveđamo se na bilijaru. Recimo, oni igraju bilijar mnogo bolje od mene, ali ne igram nije loše, ali nekad pobedim ja. Sad kad ja, recimo, igramo za večeru, ja sad izgubim. Idemo na večeru, važi. Onda igramo opet za ručak, ja dobijem, recimo. On hoće odmah remaš, ja kažem nemaš. Onda on neće da priča samo. Šta nećeš, zašto neće? Znam ja da će ga to nanervirati. Onda je to svađa. Mislim, bilo je svakakve svađa zbog gluposti. Sad ga tek vidi. Vidiš se, Iranja mali. Pa bili smo mladi i lepi. Vojvodina je kao šampion Jugoslavije igrala u kupu evropskih šampiona 89. godine, ali je već u prvom kolu zbog gola u gostima eliminisana od mađarskog Honveda 0-1, 2-1. Upravo su Miha i Tanjga bili strelci u revanšu. Čini mi se da je neko igrao rukom. Lopta je ocela u mreži. Mihajlović se raduje, ali vidjet ćemo šta se to dogodilo. S tim da sudija nije video da je Siniša gol dao rukom, kao Maradona Englezima na mundijalu u Meksiku 86. Ali da vidimo šta se tu događa. Mihajlović rukom ili centrhalf u ekipi
Konveda, Džabi, tek 1:0 je za Novosađane. 1:0 je za Novosađane. Evo prilike. Još to traje i 2:0. I tu je bio kraj moćne Vojvodine. Otišao je direktor Kosanović, otišao je trener Ljupko Petrović, a za njima i ključni igrači. Siniša Mihajlović je pojačao Crvenu zvezdu u rekordnom transferu. Voši je pripalo 1.000.000 maraka uz procenat od dalje prodaje, a Mihi 240.000 maraka. A nije tajna da je Miha zamalo završio u Partizanu. Pa sve pada u vodu kad traži Zvezda, ja bar tako mislim. A on je bio mlad igrač i Zvezda u to vreme uvek, kao i uvek, bila najpopularniji klub na ovim prostorima. I možda je bilo suviše rano da on ode negdje. Ja ne znam ko je njega tražio, ja znam da ga je Zvezda htjela i uspjeli smo da ga dovedemo. Mi smo u delegaciji Miša Slepčević, predsjednik Đaja, direktor tehnički, ja, otišli na sastanak u Novi Sad. Da razgovaram s Vojvodinom. I bili smo na ručku. Negde, mislim Petrova radi, ili ne znam, ne. Miha je već bio dogovorio s Partizanom, odnosno Vojvodina. Trebali se da dobiju negde 600-700.000 maraka. Praktično dogovoreno, ali je Vojvodina nas primila iz kurtoazije i drugo dobrih odnosa. U toku razgovora je meni tada stvarno palo na pamet nešto bez konsultacije sa Mišom i Đaja. Ja sam znao, ja sam u klubu vodio sve financije. Ja sam znao, ja sam i kasnije kad je došlo do nekih nesporazuma i rekao ja sam u klubu odlučivo od kafe do aviona. Palo mi je jedna ideja na pamet i ja kažem ovim ljudima iz Vojvodine, bez konsultacije sa dvojicom ljudi koji su vrlo bitni. Rekao, znate šta, mi vam sutra plaćamo 1.000.000 maraka. Oni se pogledaše, kaže, pristajemo. Kad se završi sastanak, Miša i Đaja me gledaju kad smo ukrenuli za Beograd, kaže, sve o čemu se radi. Pa rekao, šta ću da vam kažem? Mi smo tada ušli u četvrtfinale Kupa Evrope. Čekao nas je Drezden. Sa Mihom velike šanse da prođemo. Nismo znali kako će se razvijati, jer je on tačno taj igrač koji je falio. Ako prođemo Drezden s Mihom, on se već isplatio. Ako ne prođemo, nema premije igračima, opet se isplatio. A dobili smo strašno igrača. Oni se nasmeše i došao je čovjek koji je stvarno postao lider i igrački, i ljudski, i po ponašanju. Bio je čudesan. Crvena zvezda je briljantnom igrom položila veliki ispit zrelosti, položila evropski ispit, sazrela kao ekipa i možemo bez ikakvog ustezanja reći jednom nogom već u polufinalu Kupa evropskih šampiona među 4 najbolja tima Evrope. Pa ja sam bio na razgovorima kad je on, sad da ne pričam neke detalje, možda ne bi bilo lepo, ali ja sam bio, pošto obično smo bili stalno skupa, ja sam bio s njim na razgovoru kad je bio ubeđivan da pređe u Partizan. Ali ja sam mu i pre razgovor rekao da ispoštujemo ljude. Nikad nišu sam, nije bez nekam, ali da ih saslušaš, ja kažem. Javit će se ovi 100%. I tako je bilo. Mislim, ja sam tada mislio, što se i on slagao, da u tom trenutku je Zvezda bila, kad već mora da napusti Vojvodinu i Novi Sad, jer je prevazišao sredinu, ja sam mislio, što smo se slagali, da jednostavno mu je Zvezda bila bolja sredina za napredovanje i za sve ostalo. Imala je veću perspektivu. I je on bio zvezdaš. Znači, sad, jedino što su ovi u to vreme, Partizan je bio onako u tom trenutku izdašniji sa ponudom i konkretna ponuda. Ja jedno što sam vršio pritisak na njega da će doći ponuda i od ovih da bude strpljiv. On je tu bio malo nervozan. Neka polako. I tako se desilo.
Pa vidim, znam šta smo radili, ja sam ga doveo, da nije mene bilo, ne bi došao na Zvezdu. On je ambiciozan, čvrst, neselomiv, zna da bude bezobrazan ako ne može nešto da istera normalno. I sećam se tog dana kad je došao da potpiše, došao je sa Mišom Kusanovićem, koji mislim da je odigrao veliku ulogu, jer je on tada mu bio i trener i sve, i veliki zvezdaš, kasnije postoji Mišo, trener Zvezde, da je dosta uticao na njega da prelomi i da zaboravi to što je bio, pa nije prošao u Zvezdi. Zvezda je bila na pripremama na Igmanu, a u to vreme i Vojvodina bila na pripremama na Igmanu i igrali smo jednu trening utakmicu. Naravno da sam i do tada čuo za Mihajlovića, ipak je igrao u jednom velikom klubu u Vojvodini. I bio je jedan slobodan udarac na nekih 30 i više metara. Ja sam sedao na klupi pored Ljupka Petrovića, a Ljupko mu je u to vreme, ili pre toga mu je bio trener u Vojvodini. I on se zaleće da šutne direktno loptu na gol. Ja sam pitao Ljupka, neće valjda da šutne odavde direktno na gol. Kaže, sad ćeš da vidiš. Onda je on šutnuo i naš golman jedva je zaustavio tu loptu. I ja sam onda rekao Ljupku, u kakvom si ti odnosima sa njim? On kaže, u dobrim, dobro. Sticajem okolnosti, prvo kolo u prvenstvu bilo je u Beogradu, Zvezda igrala protiv Vojvodine, a Miha je imao žuti karton i nije mogao da igra. Ja sam onda proverio dalje u Beogradu, rekli su mi, jeste, eto, tu je u slačionici sa igračima. Ja sam poslao jednog čoveka iz kluba i rekao mu, idi, pitaj ga da li želi da dođe da porazgovaram. On je otišao, Mihajlović je to prihvatio, tu smo porazgovarali. Ja sam ga samo jednu stvar pitao, jel bi voleo da igraš u Zvezdi? On kaže, voleo bih, ako možete da sredite, zašto da ne? I to je tako bilo. Imali smo razgovor sa Vojvodinom i mislim da je u to vreme bio najplaćeniji igrač u Jugoslaviji. Mislim, bilo je normalno da on ode. Pa da je bio dečko tad, ajde tako kažemo, Zvezda prelaznog roka. Zvezda je njega platila u to vreme 1.000.000 evra, maraka. To je bio najveći transfer u to vreme. Mislim, kao prvo, niko lud za te pare ne bi ga ostavio ovde. Kao prvo ne može napreduje, kao prvo klub dobije velike pare. Mislim, čovek koji želi afirmaciju i sve ostalo, normalno da ne možemo to uskratiti. Ali ne, mislim, on kad je otišao, on je često dolazio u Novi Sad. Mislim, mi smo tu, šta je to? 40 minuta, sat vremena. Nije. I onda se desi da ja posle toga isto odem tamo, tako da smo bili tu skupa. Pa ima jedna stvar, kad si dugo u klubu i kad živiš sa klubom i kad se napravila ekipa koja vodi klub, imaš odmah iskristalisano tipove koji ti trebaju. Imaš borce. Imaš borce koji daju glavu da ne bi drugi nogu, Negdočki. Kasnije je bio Vidić. Imaš igrače koji ne čuju se na terenu. Rade, ne znaš ni da li je bio, a vidiš da je najbolji neki Jugović. Imaš jednog Savićevića koji je mogao da uradi šta god hoćeš, da duše retko ili ga ne mrzelo, vrlo često da igra, šta god može, ali nije ni slučajno ga Berlusconi prozvao genije. Imaš jednog Binića koji je bio brži s kopačkama nego sprinteri sa sprintericama. Mihić je osjetio da imaš vođu. On je taj koji povuče tim. Ima slučajeva, može neko od igrača da kaže 100 puta na terenu, idemo. Nikoga ne sluša. A ima igrača koji samo pokaže, rukom idemo. Svi za njim. To je slučaj u životu tako i na terenu. Ima ljudi koji su postali velike vojskovođe, ratnici, samo dignu ruku. Ima ljudi koji su govorili satima, neće niko da ih prati. Miha imao to nešto lidersko u sebi. Kad on krane, idemo i kad potrči, kad ide, pa uostalom vidjelo se svi njegovi slobodni udarci koji su postali antologijski. I svi on način na koji on prilazi lopti da to nešto nije normalno.
a on je s namjerom doveden. Na toj poziciji niko ne zna koja je pozicija prava Mihajlović. Neko kaže levo krilo, neko kaže štoper i ovo. Ja znam zašto smo ga mi doveli i šta je u tom trenutku bilo potrebno Crvenoj Zvezdi. I on je igrao po levoj strani, više iz pozadine, jer to je bila njegova pozicija, jer on je bio klasično krilo. On je bio po levoj strani levi manevarski igrač, tako se to sad u modernom fudbalu kaže. I to je mjesto koje je apsolutno trebalo Crvenoj Zvezdi i zbog toga smo ga najviše i doveli. Dobio je dosta, koliko je tražio. I nije to baš tolika para bila, ali je dobio pare i normalno stan su dobili svi igrači. To je bio jedan od uslova Velike Zvezde, mislim. Nije bio igrača koji je bio u Zvezdi, potpisao igra da nije dobio stan. Uostalom, mi smo vodili jednu politiku i svi službenici su dobili stanove. Osim Đaja i mene, svi su dobili stanove. I čistačice, i čuvari, i radnici na terenu, i igrači, logično. Ekonomi, svi. To je jedna zvezdna politika. Jurili ga svi, Partizan, Dinamo, Rijeka, ne znam ko. On meni javi, ja kažem Cvele, tako je i tako. Ne, kaži ti njemu da ja ću platiti taj 1 milion. Ja se sjećam dobro. Pa bio sam u kancelariji, on je otišao na potpis. Ja nisam išao nikad na potpis, išao je Boja Kis, Miša Marinković, oni su to tehničku stubove, došao je sa Mišom u kancelariju dole kod mene. Ja sećam tad da sam mu isplatio taj dogovori da je odmah. Onako se nasmeo, šefe, to je volio se kada smeje se onako, šefe, hvala. Treba nešto, reko ne treba ništa, Miko, sve je u redu. Ja sam uvijek bio prisutan kad su se potpisivali ugovori sa igračima. Sjećam se, u to vreme svi igrači koji su dolazili u Zvezdu imali su veliku pažnju medija. Mihajlović je bio jedan od najpoznatijih, tako da ne čudi ništa što je izazvao veliku pažnju. I sad se približava prelazni rok. I Cvele kaže, dolazim i platit ću 1 milion maraka. Ali plaćam u dinarima. Odlično, pa u dinarima, šta? I u dinarima. Ali ne zna niko, rekao sam to i njima, kaže, ali niko ne zna šta je Cvele. Cvele je tad bio u vladi Mirka Marjanovića. Bio je ministar za sport, jel? I oni su doneli odluku da u ponedjeljak objave devalvaciju dinara i marke na 70%. Ili tako nešto. I Cvele kaže, ja dolazim u ponedjeljak s ovima da dogovorim, potpišem ugovor i sve. Kad završimo to, kad budem išao na ručak, zvaćete. I zove me i kaže, vidi, sve sam završio, samo što oni još ne znaju, sutra će biti objavljeno da je to toliko, to nije 1 milion, to je negde oko 500 i ne znam, 70 hiljada. A ova dvojica, kao, znaš, napravili su posao i uzeli sebi pare. Neke pare su sebi uzeli i sve u redu. A Cvele im uzeo pola. Sam bio isto prisutan kad je Zvezda mu je davala i auto. Tad je bio popularna Mazda 323. I sad je bila popularna crna. I sad kako smo bili pitanje njega Cvele, kao taj deo koji on, sad da ulazimo u neke detalje transfera, uglavnom on je između ostalog volio bi da uzme i auto. I ovaj ga Cvele ga pita, kaže, sine, koji bi ti? Pa kaže, ja bi tu Mazdu 323, ovaj kaže, dobro. Kaže, pa koji ćeš boje? Kaže, crno, šef, ako može crno. Kaže, a ne, crvena je lepša. Jaka mi je lepša. I kaže, on, da, lepša je. Samo da je crveni. Pa tad je Mazda bila popularna. Ovo je kad sam ja došao u Zvezde, kao 2 lipicanera. Siniša je tada reklamirao Reporter. Ovo je slika kod Dekija, koji je nekad držao Reporter. To je bilo u hotel Metropol u Beogradu. Sjećam se go danas. Evo vidite ga opet u odijelu sa ovo njega. A ovo je mogo
moguće kad smo bili na pripremama u Budvi. Da, ovo ja mislim da je bilo u Budvi. Ovo je, pa ja neke slike nisam vidio. Evo nas, ovo je na ovoj slačionici. Mile Belodedić, kakav je mlad. A ovo je na Igmanu, ja mislim. Ovo je na pripremama sa... A ovo je slika, evo odavde, to sa Veternika. Ovo je najmodernije trenerke tada. Ovu sliku nemam nije, ali znam za ovu sliku. Čuveni Šuškavaca, da. Da. A ovo kad smo već uzeli titulu, to je zadnja utakmica, ja mislim, protiv Slobode Tuzla. 4-2, kad smo Šeleta nosili. Šele je za nas bio svima nama na neki način idol i čovjek u koga smo verovali. Dobro, oni su prijatelji još iz Novog Sada. Cimeri su bili, to je njihovo jedno prijateljstvo. Vi znate, posle kada je Miha bio trener u Italiji, da je Tanjga uvijek bio uz njega. Znam da su bili dobri prijatelji. Šta je Siniša značila Zvezda? Mislim, znate kako, Siniša se afirmisao u Vojvodini u okvirima bivše Jugoslavije, gde je skrenuo pažnju na sebe, da je došao i do reprezentacije Jugoslavije iz Vojvodine. Ali jednostavno, posle toga ide taj korak više, a to je u tom trenutku bila Zvezda, koja je već igrala značajnu ulogu u te godine Ligi šampiona. Oni su prošli prva 2-3 kola i njima je trebao upravo taj jedan igrač sa tom energijom, s tim trkačkim sposobnostima, što bi unapredilo igru Zvezde, što se kasnije i pokazalo. Jer on je došao u poluzone kad kasnije su te bile te utakmice, sada nabrajam, gde je Zvezda došla do samog finala, gde je on odigrao i više nego bitnu ulogu. Dao je te golove Bayernu i da sad ne nabrajam. Ja sam došao na polusezoni. Oni su već pre toga igrali sa Grasshoppersom i ne znam još nekim klubom. Ja sam došao na Dinamo Dresden. Tako da sam ja na polusezoni došao, ja i Jugović, ja nisam. U decembru. 10. decembra 1991. ja sam potpisao ugovor za Zvezdu, tako da to mi je kao, to uvek slavim taj datum. Imam više datuma koje slavim, ali jedan od kojih slavim je taj 10. decembra 1991. 90. Znam da je 10. decembar 90. 1991. smo osvojili kup šampiona. Sjećam se toga, sedimo, to nikad neću zaboraviti. Treba da izađemo na utakmicu i sad smo ispod Severa, u onom tunelu. Ja ovako stavim ruku na zid da istegnem, a zid ovako vibrira. I ja sad nešto govorim Robertu, posle on stoji ovako 1,5 m od mene. Ja mu govorim, on meni govori, a se ne čujemo. Samo vidim kako otvara usta, to je taka buka bila, tako da je to strašno bilo. Spektakl za 100.000 gledalaca, koliko ih ima na stadionu, bez obzira što je u prodaju pušteno i rasprodato 85.000 karata, počeo je već u ranim jutarnjim časovima, kada su se reke automobila iz svih krajeva naše zemlje slivale prema Beogradu. Ja se sjećam i prvu utakmicu kad sam igrao sa Zvezdom protiv Dinama Dresdena u Beogradu. To sam već rekao. Kad smo izašli na teren, to si onako čuo onaj buk, ja ovako gledam ispod oka, ono sve puno ovako. Mislim se, šta si ti došao ovdje, šta ti ovdje? Da mi je neko rekao, evo ti kaže, izađi van, ne moraš da igraš, i ja bi istočio, ja bi rekao, hvala ti, ne bi još nikad došao. Takav me strah bilo je to. Ali dobro, to prvi 50 minuta, jedno posto me je prošlo. Ali to što možda Marakana i navijači, to, ja ne znam, ja nisam, možda u Liverpoolu, možda Liverpool može da se nosi, ali zvezdnim navijačima... Nije lako igrati u Zvezdi. Svi oni znaju dolazak u Zvezdu. Velika većina igrača želi da dođe, ali ima jedna ovako izreka, kaže, na Marakani drugačije skače lopta nego na drugim terenima. Svi su oni svesni, znate, Zvezda je takav klub da zahteva maksimum i onda nema opuštanja tu.
srećna okolnost i Mihajlović je bio takav igrač da je se vrlo brzo uklopio. Njegov karakter i njegove igre su bile takve da su zadovoljavale kriterijume naših navijača, tako da s te strane i on to vreme koje je proveo u Zvezdi, on je zaista odigrao na jedan najbolji mogući način. Tajna je u malim kopačkama. Govorili su za Sinišu. Kažu, imao je ubojit šut jer je nosio obuću broj 39, 40, eventualno 41. I stvarno, kad pomislimo na Mihajlovića iz igračkih dana, prva asocijacija su nam slobodnjaci. Tako je nastala autobiografska knjiga Božja levica. Evrogol Bayernu sa 28 metara na Marakani dalje krasi televizijske špice. Slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Ovo je pozicija za igrača sa fantastično jakim udarcem Sinišu Mihajlovića. Pa posle slučaja Augenthaler i penala u Bariju, možda i najzaslužniji za Zvezdino osvajanje Evrope i sveta 1991. godine. I sam je u pomenutoj knjizi rekao, Bayern mu je bila noć koja mu je promenila život. Kakvi su to dani slave bili za Mihu, ma za sve zvezdaše. Osvojiti kup evropskih šampiona, preteču Lige šampiona, bilo je dostignuće za sva vremena, nešto što će se teško ponoviti na ovim prostorima, pa je otuda taj 29. maj 1991. zlatnim slovima uklesan u prostorije kluba. Čuveni ušati pehar, koji je u toj zvezdinoj generaciji i Miha s ponosom podizao, i dalje krasi muzej crveno-belih, a u tom muzeju na Marakani je i riznica uspomena na barbiku srpskog fudbala Sinišu Mihajlovića. Strašno je volao Zvezdu. Strašno. Od njega je sve moguće očekivati bilo kad je Zvezda u pitanju. Kažem, šteta je malo što je bar još godinu dana i uspjeli bi da uđu u večnost sa Crvenom zvezdom. Legende Crvene zvezde. Dobro. Sudbina ljudske su čudo. Pa Zvezda bi sigurno zadržala taj tim da je bila druga situacija u zemlji. Međutim, to nije to tako bilo. Taj tim je posle godinu dana, kad je moglo da igra još nekoliko godina zajedno, jednostavno puno igrača otišlo u inostranstvo. Tako da, meni je i dan dana žao što se to tako desilo, ali jednostavno to je bila neminovnost. Malo je šteta što nam se to zadesilo kao zemlji, jer mi smo imali već jedan program sa njim i sa ovim igračima da ih zadržimo još 3 godine i bili bi vjerojatno još 2-3 godine prvaci Evrope. Garantuo, nismo imali konkurenciju. Sjećam se dobro da je bila ideja da je bila prva garnitura Miha, Savićević, Pančev, Belodedić i Binić. Prva grupa, ne znam, milion, pa onda druga grupa Dika, Stošić i ovo. Ne znam, da 751, da zadržimo tim, još 3 godine. Međutim, ispalo je to što je ispalo. Nešto ima jedno pravilo. Od individualnih tragedija do društvenih. Sve što se desi, mora se desi. Prema tome, ili se prilagodi tome, ili ćuti, trpi i nestane. Stvarno imao taj šut, ali i popravio ga je samim dolaskom u Novi Sad zato što on imao problema sa prepanama. I onda da bi te svoje kanale začepio, tako kažem, da ne bi otišao na operaciju, on, ja mislim, nikad nije bio na operaciji. A ja sam, recimo, imao 7. Kolena, tektive, ramena. On nikad nije imao. I onda kad smo rekli da treba da operišu, to kažemo kako operacija. I on je kao, mislim, to što je on radio tada, te trbušnjake, on radio po 1002 dnevno, da bi te kanale, da bi jednostavno mišići zatvorili te kanale. I samim tim dobio je i na snazi, na brzini, na precizno šuta i to što je on imao, to se ne nauči. To ili imaš ili nemaš. Ali samim tim svojim vežbama on je jako uz tu svoju preciznost i tehniku koja mu je urađena, koju je on to znao i koju je vežbao svakodnevno, dobio još i na toj nekoj snazi. Tako on, nikad ne zaboravio tu utakmicu kad smo igrali sa Osijekom.
I uglavnom, jednu 5 metara od kruga. On uzu loptu, postavlja ovom loptu. Ja stojim za njega, kao što trebaš ti? Kaže da šutnem. Kao što ti lud, da šutaš ima 40 metara. Ja kažem, normalno ti ne mogu da se isprećeš smešan. Kaže, ne brinim ti. Kad je on je šutno. A ona prvo tamo, pa vamo, pa du 90. Rekao, da li je ovo moguće? Davo je dosta golova. I ovdje u Novom Sadu i slobodnih udaraca. Tako da, to je bilo ono, mislim, na svjetskom nivou, što se kasnije i pokazalo. U Italiji je to najbolji izvođač slobodnih udaraca u istoriji. Serie A. Ja sam evo 1000 njegovih golova video i stalno sam se mislio kako je to udari. A imao je malu nogu, mali broj, 42, 3, ne znam. Ali je nevjerovatno. Imao je to. Odmah se vidjelo na njegu. On je imao po meni karakteristično radovanje. Trčao je i sa 2 ruke. Trese se ona njegova kosica, razumiješ, leti okolo, pa da ti krenu suze na oči, kako je to bilo. Da. Kako se on radovao, on je to volio, pa ne mogu da ga uhvate igrači. Da. Pratio sam sve, međutim, kod nas je bila ta ratna situacija ovamo. Ja sam bio malo i ovamo, malo u Novom Sadu. Išao sam na te sve utakmice, gledao sam. Naravno da je bilo to najznačajniji period. I Zvezde i Siniše Mihajlovića. Doživljavali smo svi ovamo, njegovi prijatelji koji smo gledali zajedno utakmice njegove i bodrili ga i bili smo sretni kad je ono, pogotovo protiv Bayerna, kad je izjednačujući gol dao i onda kasnije, a pogotovo tu i Ljubko Petrović, tu i Tanga, tu, znači sve naši odavde ljudi s kojima sam i ja igrao i ne samo Siniša, 5-6 njih, Vorkapić, isto iz Belog Manastira, Tanga iz Vinkovaca, Siniša iz Borova, Ljubko iz Osijeka. Znači, jako nam je bilo drago što se to dogodilo i što su stvarno naši Slavonci imali toliko udjela u tom svemu. Bari sam gledao u Novom Sadu, ja sam tak bio student. Pa to je ono vrhunac sreće, nema šta. Mislim da čak ona utakmica u Beogradu protiv Bayerna, to je nekako ostavilo najdublji utisak na mene, taj uspeh. Mislim, on je tad bio najbolji na terenu. Bar je nekako samo ono što, mislim da smo na kraju kraja taj Bari svi očekivali pobedu i da se to jednostavno posle svega moralo desiti ta pobjeda. A onaj protiv Bayerna u Beogradu, to je bilo vrhunac sreće. I to sam gledao u Novom Sadu, u to vrijeme sam tamo studirao i normalno s nekim društvom i na kraju sam završio na ormaru. Više nisam znao kuću od sebe. Znate kako se, i dan danas moje supruzi s kojoj sam u braku 53 godine ne mogu da oprostim. Naš sin je imao onda 16 godina. I hteo je da ide u Bari. To je bilo 91. godina. Da ide u Bari sa kolegama na utakmicu. Jeste financijska situacija ta mama, ali nije to, ja kažem, pa pusti ga, neka ide. Pusti, ona nije ga pustila. On i dan danas to prigovara svojoj mami. Iako sad on je 74. godište, 50. kucur godina. Ima 2 djece odrasle. Ali to ne može da zaboravi. Ne sjećam se, ja znam da je bio mnogo popularan igrač i da je bio jedan od najpopularnijih igrač u toj generaciji, ako ne i najpopularniji igrač. Nema se ovde šta više reći. Treba pevati, slušati i gledati ovo veselje. I skinula celu travu. Ima ljudi koji dan danas gaje to u saksijama, onako koliko je moguće. Stativa je završila na Kninu i bila je do Oluja na Kninu. To je nešto što... Šta je poenta je da u klubskoj istoriji se desi tako neki događaj koji zauvek obeleže istoriju kluba, istoriju igrača koji su igrali. Ta utakmica, mislim, to je nešto što da je režira, najčuveniji režiser ne bi uspio tako da izrežira. I posle tih gola i 2-2 i lopta opet stativu njihova, mjesto da uđe prema ovome Egberu, ona ode tamo od njega. Čudesna igrača, mislim, to je...
Pa svaki igrač ima neku svoju takvu noć ili neki takav doživljaj. Da li je postigao negde neki gol, čega se seća. Vi novinari obično pitate koji vam je najdraži gol ili koji vam je najlepši ili koji vam je najlepši doživljaj u karijeri. Eto, to je to što je Mihajlović ostalo upamćeno. Naravno, ja sam puno takvih stvari doživeo, ali eto, prihvatam to njegovo mišljenje, svakako da mu je to bio možda draže nego kad smo pobedili Bayern. Odnosno ta utakmica sa Bayernom. Bio je predodređen za tako nešto. Uostalom, on je tako tu loptu udario da nije ni čudo što je od Augenthalera otišlo onako da golman nije znao gde će, da ide lopta. To je nevjerovatno. Znao je, lepo je prostavljao te golove. Onako kao kasački konj kad trči nazad, sav. Nevjerovatan. I onda taj zadnji, taj centaršut, Augenthaler kako je udari, ide, Panče pravi fint, i onda ludnica. Koliko je trajala ta ludnica? Pa to je trajalo stalno. Trajalo je... Nebo se otvorilo! Stadion je eksplodirao! Galer izbacuje rukovodstvo Crvene zvezde! Ja se sjećam, u to vreme ja mislim da sam bio, pored svih, najpopularniji igrač u Jugoslaviji. To je pravio i Tempo, je pravio neke ankete, ali bez obzira, ja sam živio, dobio sam stan od Zvezde na novom naselju, Retenzija, mislim da se Johna Kennedy ulica, nova zgrada. Ima kako se zove oni što su u zgradi, pa oni kao brinu o... Predsjednik kućnog savjeta stanara, da. Ja kad ostavim kola, nema brisače, nemam retrovizore. Jednom su mi ukrali kola, jednom nekog BMW-a. I ja dao neki intervju za žurnal i to pričam i ja kažem, sinoć su mi ukrali kola, kao... Posle 2 dana zvone mi na vrata, ja pogledam, ne znam ljude. Otvorim vrata, oni kao, Siniša kaže, izvoli. Kaže, ovo su ključevi od vaših kola. Kaže, vidjeli smo, kaže, da smo ukrali kola, nismo znali da su tvoja. Kaže, evo, promenili smo staklo, napunili smo pun rezervoar goriva, evo vam ključevi. Ja pogledam moja kola, vratili mi kola. Mi ništa nismo plaćali. Ja idem iz Beograda za Novi Sad, idem na naplatnu rampu, stanem, pogledam, on, baj. Nismo plaćali ništa. To sam poznao u zgradi, otirač onaj, ja nisam više stavio, onda je 1.000.000 brojeva telefona. Kad je taj, kako si rekao, zove taj kućni savjet. Da, predsjednik kućnog savjeta. Da, on je 3 put morao da kreći sve. I onda sam platio ja zadnja 2 puta da se kreći. Jer je sve bilo od brojeva, od crtanja, od ovoga. Čitofono. Interfon. Interfon, da. Izvini, ja stalno pričam, to nije, pa to su stalno kidali. To stalno zvoni i onda pokida se. Znači, to je stalno, ja sam stalno bio u ratu s tim, a predsjednik tog kućnog savjeta, to je bio Čale od Bajage. I onda je to... I onda jednom on plati, jednom ja, jednom on. To je stalno bilo, znači, to je bilo ludnica. Ti godine i po dana, posle tog osvajanja toga. Ja samo znam da pre izvođenja penala, sjećam se, ja sam tad imao 91. druga, tamo kupio novi auto, pošto ono već bilo rat, ono neće, ja sam imao neke pare na Jugobanci u Vinkovcima. Vidio sam da ću da izgubim te pare i ja da bi izvukao pare, ja platim preko računa i kupim Mercedes Glanc novi. 190, to je tad neka bio auto. I znam da je Siniša te nedelje izašao na naslovnoj strani Tempa. I znam kako sam ga kupio, da sam ga ostavio na zadnjem sedištu automobila. Poslednji sekundi. Po televizijskoj štoperici Giulio Lanese svira kraj 120 minuta iscrpljujuće, besposredne
borbe na stadionu Sveti Nikola u Bariju u 36. finalu Kupa evropskih šampiona. Počinju penali. Ja, kad sam vidio da će on da šutne penal. Ja inače ne volim kad gledam Levaka da puca penal. Ja ne znam zašto, ali ni dan danas kad vidim Levaka, ne volim. Siniša Mihajlović otvara četvrtu seriju. Crvena zvezda vodi sa 3-1. Mihajlović 4-1 za Crvenu zvezdu. Ja rekao, nemoj samo da on šutira penal. On je zapeo tamo, sve će on je dao gol. Ali on hoće, on ide, nema to, on nije imao nikad. U jednom je u Laciju 3 puta, 2 puta šutne, 2 promašli, uzeo šutira i treći. Rekao, ovo je lud. I joj, kad sam ja vidio da će onda ja trg dole do auta, da izvadim ja onaj tempo zadnje sreće, razbit će mi neko šofer šajbu, tek došao u auto. I to je on pričao više puta na televiziji. Kako sam ja trčao ispred zgrade da izvadim onaj tempo, da će mi razbiti neko auto ako promaši penal. Hvala Bogu, on je zapeo, odvalio onaj veliki busen, ali je dao gol. Bilo je mnogo teško, a lagano. Lagano je jer je prvi penal odbranio Dika. Amoros se zaustavio, Stojanović brani. I onda je, samo si čekao da, i u stvari taj moment kad je odbranio, najteže je bio 5. penal. Čekali smo šta će njima, njihov je centar half šutirao 5. njihov penal. Moser i Stojanović, oči u oči. Da li sada pada odluka? Moser vara Stojanovića. I dao je gol. I ostaje još mi. Znači, Pančev ili pobeđujemo ili produžetak. Ja sam, imao sam običaj, koliko god da je teško, da sam volio sve da gledam penale. U ekipi kod nas je bilo ljudi koji nisu mogli da gledaju. Znam samo da, kad je dao penal taj Francuz, on je prošao pored naše klupe i kao da se pozdravi kao s nama onako. Mi smo samo slanjali ruke, da ne baksuzira. I taj moment, kad je Miha, odnosno Pančev, kad je Pančev dao gol, mislio sam da će mozak da im pukne. Nema kraj. Kraj svega. Crvena zvezda je šampion Evrope! Crvena zvezda je pobednik Kupa evropskih šampiona! Najveći uspeh jugoslovenskog klubskog fudbala! Darko, Darko, Darko! Zlatna kopačka Crvene zvezde! Pozlatila je naš crveno-beli tim! Kakva radost na stadionu Sveti Nikola! Kakvo veselje među 15-20 hiljada delija! Pogledajmo još jedanput! Kakva sigurnost! Ja sam nekako bio sigurniji kad Miha šutira sa 20 metara nego sa 16 metara. A to je karakteristika tih igrača koji su odlično šutirali, recimo, sa te udaljenosti. Dobro je, važno je za nas da je on postigao gol, da je to bilo veliko slavlje, da je to veliki trijumf srpskog i jugoslovenskog fudbala i svakako da u dogledno vreme ne verujem da će to neki naš klub doživeti. Naravno da bi to želeo, a daj Bože da će to tako biti u neko dogledno vreme. Pa to je, vidi. Sam se sad ježim, a prošlo su 30 godina. Mislim, to su neke stvari koje nema ti pare koje može to da se kupi. Ta osjećanja, to što se nama desilo. Jer mi još nismo bili svesni šta su mi napravili. Ali što je više odmicalo vreme i u tom posle utakmice to sve više koliko je to bilo važno. Bez obzira od toga, kad smo bili tamo posle utakmice u tom hotelu, kad smo se vratili u Beograd, kad smo vidjeli koliko je ljudi bilo na aerodromu, kad smo išli tim putem od aerodroma do stadiona, nije bilo nije Nikola. To je bilo ljudi ovako, ceo put, ja ne znam koliko ima od Surčina do stadiona Zvezde, koliko ima kilometara. To je bilo sve s jedne i s druge strane. Nema kola, nema ništa, mi sami, policija ispred, policija iznad, ljudi ovako pored ulice u 4-5 reda. Redova ovako, skroz do stadiona. I stadionu puno. Puno, znači puno gore, puno dole.
I onda smo izašli, znači, onda ti tek shvatiš šta si napravio. Koliko je to vredilo, značilo za narod. Uporedno sa slavnim danima u Zvezdi i početcima u Italiji, Siniša Mihajlović preživljavao je razaranje Jugoslavije i rat u rodnom Borovo selu. Zbog ratnog zla vratio se sa Evropskog prvenstva 1992. UEFA nam je preko noći uvela sportske sankcije. A najteža priča dolazi iz roditeljskog doma. Trpeli su ratni pritisak Hrvata, pa i doživjeli da im rođak, Sinišin brat od ujaka, preti bombom, da im Sinišin drug iz detinjstva uđe u kuću i puca u Mihinu sliku. U sljedećoj epizodi Svi životi Siniše Mihajlovića gledajte preplitanje jezivog rata s briljantnom karijerom.